Evo, ovaj je seminar namenjen roditeljima kao pomoć roditeljima kada su u pitanju problemi dece sa posebnim potrebama. Pa evo, recite nam šta to danas imaju prilike svi oni koji pohađaju, da tako kažemo, seminar, šta oni imaju prilike da čuju, da vide, koliko će im to biti od koristi i šta ste to pripremili za njih danas? Pa mi se nadamo da će im ovaj seminar koristiti. Seminar je autorizovan, znači seminar koji donosi određenu edukaciju pre svega za vaspitače u predškolskim ustanovama i naravno za zainteresovane roditelje. Tiče se u stvari edukacije za inkluziju, za uvođenje dece sa smetnjama u razvoju u dečiji kolektiv. To je u stvari, možemo reći, druga stepenica u inkluziji. Prva stepenica je naravno porodica i mi pokušavamo u stvari da te mostove između porodice i vaspitača ovim saznanjima koje ćemo danas izneti malo pojačamo. To već funkcioniše, da se razumemo. Znači, inkluzija ili ti prihvatanje takve dece u ovim ustanovama dečijim u Pirotu, to već postoji i funkcioniše, ali mi pokušavamo da malo proširimo svojim znanjem i umećem da ta saradnja između roditelja i vaspitača bude još bolja, a na korist dece. Jer njih treba kroz predškolsku ustanovu pripremiti za dalji život, za start eventualno u školu ili u specijalnu školu, u zavisnosti šta dete može da postigne. I naš cilj je da u stvari na neki način svi zajedno postavimo pravu meru inkluzije. A to je u stvari da je inkluzija korisna i za dete sa smetnjama u razvoju, a naravno i za dečiji kolektiv, koji se u stvari kroz prihvatanje ovakvog deteta uči da pruža pomoć drugome, da razvija dobre odnose sa drugima, bez obzira što se oni eventualno razlikuju u nekim veštinama, sposobnostima i tako dalje. Znači, na obostranu korist i zdrave i dece sa smetnjama u razvoju.